Ljubav je samo reč i ništa više. Ljubav se uvek isto čita i piše. Nakon 7 godina od prvog nastupa u prestonici smeha i dobrog raspoloženja, u okviru ovogodišnjeg bogato kulturno-zabavnog programa u petak večer nastupio je Dušan Svilar. U 2014. sam bio po prvi put. Imali smo tada koncert Kemal Monteno i ja. Lepe su uspomene jer prošlo je 7 godina od kako sam poslednji put i bio u Ivanjici. Publiku u Ivanjici Svilar je razveselio pesmama Zdravka Čolića, Kemala Montena i drugih velikih imena, kako kaže, muzike za sva vremena. Muzika koju mi izvodimo večeras je muzika koju možete svakodnevno da čujete na radio stanicama, na televiziji, u ostalom i na nastupima raznih muzičkih izvođača koji nastupaju povodom potpuno drugim manifestacijama, ali ovu muziku slušaju mladi, slušaju i stariji, prosto to je muzika evergreen, tako da mislim da je to muzika koja nema godine. Njegovu ljubav i posvećenost muzici potkrepljuju brojni uspesi, a za mlade ima savet da slede svoje osjećaje. Pa moje vodilje je uvek bila da se bavim onim što me ispunjava i onim što, kako da kažem, onom čemu se uvek vraćam. Zapravo nikad od muzike nisam ni otišao, tako da stvarno nije bio dan da nisam nešto otpevušio. Mislim da treba čovek da bude posvećen onome zaista šta ga ispunjava, jer to je prava stvar. Ljubav je samo reč i ništa više. Koliko je muzika važna u životu svakog čoveka govori i to da je ona lek i u najtežim trenucima. Ako bez muzike ne možemo, videli smo i sada i u toku pandemije, bez muzike uopšte nismo mogli. Jesmo slušali putem svih mobilnih uređaja koje smo imali, slušali smo putem televizije i videli ste i na televiziji koliko se koncerata emitovalo baš u toku kada je bilo, da kažemo, zaključavanje i lockdown, tako da prosto kada ne bi bilo muzike, mislim da bi ovaj svet bio jednoj stvarno lošoj situaciji. Ni kiša koja je počela da pada nije omela publiku da uživa u provereno dobrom glasu ovog Vojvođanina, koji će se sigurno opet vratiti u Ivanjicu. Za televiziju Kurir, Violeta Jovičić.